Nasne zemlje Srbije, igrale se Delije, nasne zemlje Srbije. Većina opozicionih stranaka smatra da je aktuelna vlada najnesposobnija u istoriji Srbije i da je ministar infrastrukture i energetike Milutin Mrkonjić u pravu kada kaže da je vlada Mirka Marjanovića bolje funkcionisala od aktuelne. Dragan Todorović iz Srpske radikalne stranke čestita Mrkonjiću na hrabrosti i komentariše da ni jedna vlada nije bila gora od Cvetkovićeve. Za Šormaza iz DSS-a Mrkonjić se kasno setio da na kraju mandata kritikuje rad vlade i podsjeća da u tome nije dosledan jer je čas hvali, a čas kudi. A šta kaže Velimir Ilić? Svaki normalan čovek u ovoj državi treba da se zapita šta je to Srbija Bogu zgrešila da ovakva vlast bude, a to je Mirko Cvetković opet. Ne treba ga uopšte, ja se izvinjavam, Bog da dušu prosti pokojnom Marjanoviću, ali ovoga stvarno čoveka treba skloniti, on je potpuno izgubio konce. On ne zna šta se događa u toj vladi i da je to skup ljudi koji služuju jedan veoma ozbiljan pregled.